Fuck you, the cookie, the Nazi fuck. Ne vidim ništa. Ajmo. Ajmo, kako da imaš neko što ne praviš. Mi se ovdje da se zajedamo neko. I Mija i Luka. O. Kako možete nešto da je? Evo, ajmo, gdje su prostavljaju? Na kabaru su šta? Gaj mi, daj ovaj Bogorodice u ruku, kaj da sam katolik. Živko vidio. Rakija je bar od kuma za kuma. Vidio ovo kuma za kuma. Hvala Bogu, sam ja dobro. Ne znam ko radio. Ko prodaje? Vi? Vi? Vidać? Ko je? Ovo je kuma za kuma. 1200 dinara, 10 eura. Imaš tu i za vino? Ne, ne, za rakiju. To je... Biraj koje god hoćeš. Evo ovaj ispod bre. Ovaj puk ovdje, viš ovaj. Sve je to tako. Sve je to tako, ovaj... Rustika, da. Evo je baš. Draga. Evo ovo. Evo. Misliš tu? Ta ili ova druga, vidi ovo. Pa misli, ja mislim da je ovo bolje. Živko. Ček da ti pokažem. Ali ovo je zajebano, ne, ovo mi se. Ne, ispod ta jedna. Ovo mi, vidi. Da, ovo je fest. Šta znam? Fest, ako me, može ovo. Ja bi uzao ovu. Stavit ćeš tamo u studiju. E, ja bi uzao ovu. Ovu. Koju? Drugu. Ovu drugu. A ta je ovdje, vidi. Ne, ovo. Koliko su ti tata? Ne znam ja. Koliko su? Tvoje prodaje. 1200 su. A za nas 1000? Za mene 800. Za kuma 1000 je. Ne može ili ne može? Može. Ajde, ne može. Tamo imam 1000 u džepu. Pa nikakvi problem, čovječ. Pozdravljam. Hvala. Hvala. Sa srećem. Pa je baš sve lepo. Ne znam čovjek šta da uzme. Igramo se. Vidi, vidi ovo. Vidiš ovo. Vidi. Vidiš i ovo. Vidiš ovo. Baš lepo. Od kog je, izvinite, od kog je drveta? Ima svašta. Ima svega, ja? Ovo je, da, čekaj, još nešto sam vidio. Ovo ti je ora. Čekaj, čekaj. To je ora. Imaš... Evo vidi ovo isto. Ali nije to to. Nije to to. Tu ide pola litra rakije i 6 pratovića. Da. Evo Vučić, evo za Dragana. To, beži to, zapali su ga. A na čeg vi gospodine mislite? A? Evo Vučić. A na čeg vi mislite? Pa za ono najgore. A zašto najgore? Sad ću vam nešto reći. Šta? A šta odiš? Šta ste evo, Dragana? Ma jok. Ja mislim na životinje. Eno imam Vuka, Vučka, Vučića, Vučicu. Imam ovaj svašta na ovom svetu. Imam, sad sam odobio ovaj, od ovih mojih kumova s ove strane što prodaju. A? Ovaj, kak se zove? Pa i za predjela možeš isto. A, imaš ti tu broj telefon? Ja? Da ustinim pa da se mi javimo. Da. Dakle ste vi, izvinite? U Novom Sadu živim. A Novi Sad? Pa gde mi je sad ovaj, kak se zove, sad mi je upisao. Braco, kak se kaže Vuk?
Ru. A, ru, to. I ru pisati. A, e, to. E, na ciganskom, da, na ciganskom ru. Eto, vidiš. Vidiš, a ima mali vuk. A mali vuk. Ruvici. A kak se kaže mali vuk? Ja znam. Vučić. Eto, vidiš. Eto, vidiš. Hoću da mi kupiš ruž. 700 dina. 700 dina. Džabe. Džabe, majke. Majke mi džabe. Ja ću kupit sad ženi da iznenadim. Eto, ovaj. Vidiš. A ti dve. Nećeš da me iznenadiš. Jednu crvenu, jednu žutu. Pa ja bi moj iznenadio ženu, ali ne znamo će pozliti, pa... A nije to skupo. Neće biti dobro. Ej. A dobro, nemoj ženi, kupi meni, ja sam ti švalerka. I šta je daski je? E, nauka. A vidi, tamo bilo puno za kupo. Ja zezam ove ovde, tu, ove tamo što, iz Kikinde. Rekao, jel, di stavljavaš, jer kod vas ima u Kikindi ovaj promenada. Kaže, nema, jebi ga, kak ta tvoja švalerka. Onda ne nosi intimisimi. A on gleda mene. Rekao, ne, ovaj Kikiju, ne oblačiš. Rekao, moja, rekao, ova jedna, rekao, jako skromna, ide u Aikiki, ne ide u Tom Taylor i ove modne kuće, one da. Prave. Rekao, već, to, ono, znaš, on gleda, kaže, šta je, šta pričaš o švalerki, kad moraš, nju moraš ti marit, čoveče, o svog rođenu. Ti mi je sad u pisanju. Meni više švalerki mora. Ajde, tu ide? Gitara, gledaj. Pa jeste. Jeste gitara. Tri sam poslao sam... E, sad ću Dragane da ti kupim. Tri sam poslao neki dan za Kanadu. Vam? Da. Čudo, odakle ja sve, ovaj... A 70 komada sam u Malme poslao čoveku. Ovaj, damo ovima našima crnima, oni to lagano prenosu 5 eura po komadu, ja prodam po 15 eura i on to tamo prodaje po 70 eura komad. Te ove ovake, vi... Evo ovake, vi 35, ali od oraka. Razumeš? I 70 eura prodaje u Malme. A ja, moja čerka, u Malmeu i unuka. Kaže, ne možete da to prodate. Sunce vam jebem, kak bra, ovaj Hercegovac. Reko, tamo je u Malmeu. Kako vam proda za 70 eura? Kaže, šta, pa moram ja otići. Dobro, hvala vam puno. Ne, sve najlepše. Prijatno, sve najlepše. Si mi še one male. Ček da vidimo je. Ognjima za leba, zdravlje vaše. Jo, pa što neće? Da dođe da svira veselje. Da tu, da? A? Nema falš to, nema. Dobro. I da li je Miloš? Evo Dragana krevet. Evo krevet Dragana. Zezlo čuje šta njega briga. Sad kupujem vodu, opravim ovu vodu, sad idem kupi krevet, opet. Evo ti vod, ti vod, ti vod. Baš mi se ne daje da kupim sobu. Gde ću partija da sam zapala? Ujebot. Dobar, ovaj. E, znaš šta, vidi sad, ne valja kupiti ni dobar krevet. Pospavaš ceo dan, bre. Ovako jedva čekaš da svane da ustaneš kad ne valja krevet. Ali kusačica, bo. Ima robe,
treba to sve drago izvaliti, spakati. Sve je to dobro dok je lepo vreme, kad počne kiša, ja treba skloniti. Išta, imaš ti to cveće, imaš ti cveće. Vidimo ko je odakle. Imaš ti cveće? Baš lepo cveće, je li da? Jeste lepo. Pa da. 25, 6 stolica, 180, skupno stolice 100. Trebalo praviti stolicu. Zavisi kako je materijal, da je jako krasno.